neću, razumeš? Da, nekako, ne znam. Ja mogu sa Saškom da imam poštovanje i sve, meni se ne sviđa način igre njen i kraj priče. E, isto tako mi se ne sviđa ni ponašanje drugih ljudi. Ono dela mi kao da je dobar. Zato što želi tako da deluje. Ne, on ne želi tako da deluje, to mi ti kažem. On neće, on se uvredi kad ti njemu kaže ti si dobar. On neće to. I'm hungry. Ja pojela bi živ. Svako, Saro, biraš kako će da se ponaša i šta će da bude u realitiju. Razumeš? Da. To kao, ovde sam, nije ovo moj stvaran život, nestvaran se, živiš ovde 6 meseci. Okreću mačku rep to. Ne treba, pa dobro, možda će mi trebati. A već drugo. Hoću remeće svolić. A to? Ovde.